Dragi prijatelji, prvo srčan pozdrav svima. Još jedan Serbia Heifer podcast, drugi po redu. Ovaj podcast, kao što smo već najavili, ko nam je gost, ali ko nije video, jedan mali uvod. Prvo da se zahvalim što ćete gledati ovaj podcast i što ćete uživati u našem razgovoru, jer trenutno imam saradnika i mogu slobodno reći možda i najveće frizersko ime u Srbiji i oduševljen sam pričama koje smo pričali sad pre nego što smo uopšte i krenuli ovaj podcast i nadam se da ćemo malo možda i detalj toga i preneti u emisiju. Svakako držat ćemo se frizerskih tema, što jeste glavna tema i ovog podcasta i sajma i naše struke i profesije, ali ima jedna stvar, uvod neće biti uopšte frizerski iz razloga zato što sad dok smo pričali mi je sinula jedna odlična ideja kako da napravim jedan uvod za ovog gospodina, a to je šmeker svetskog glasa za Kim Shizi, cela masa, a on će sam kasnije reći zašto mi je to palo na pamet. Tako da, sa mnom je Voja Radivojević, jedno veliko, veliko poštovanje i zadovoljstvo sa moje strane što smo u prilici da razgovaramo. Hvala ti puno na tim lepim rečima, spomenuo si najbolje, ja uvek kažem jedan od ti koji sam tu, znači skromnost je nešto što je ipak deo mene. Da. Svakako, ja sam i taj uvod napravio iz razloga što ste spomenuli nacionalnu klasu i da ste se bavili trkama. I ja ono kao mislio, pošto smo pričali pre toga o veliku skijanju, ja kao kontom skijanje. I onda kad se rekli nacionalna klasa, da ste ozeli trke. Da, to je jedna, druga moja velika ljubav, ogromna, prva je frizerska, ovo je bila druga. 7 godina sam proveo u vožnji trkama, još posle toga jedna 4-5 godina prateći samo trke i vozio sam nacionalnu klasu. Uvek sam težio tom savršenstvu nekom, a u toj nacionalnoj klasi je bilo uvek najviše automobila. I uvek su upravo morale da budu neke situacije da ti moraš da se izboriš, da dođeš do toga da možeš da se takmičiš, a to su bile situacije da, na primer, zna se da smo svi bili toliko adrenalinski pod nabojem, da kroz tu krivinu može da prođe 4 automobila ako ih lepo složiš, a na šestor ulazi. Znači, zna se da dvoje mora da otpadnu sa strane i da lete, i to ništa nije bitno, bitno je samo proći. Eto, to je bilo do te mere, da kažem, nekog ludila i vožnji, to je trajalo dugo vremena i onda sam morao da prekinem jer jednostavno nisam mogao u tom okruženju da funkcioniš normalno. Svaka čast, jedna stvarno, vjerojatno, ogromno iskustvo i sjajno iskustvo. Jesu, veliko. Da, mislim, podcast sam i ova emisija je nešto, i gosti su iz frizerskog sveta i naravno, kad razmišljaš koga da pozoveš, ja prvenstveno želim da pozovem doajene ovog posla, ljude koji imaju veliko iskustvo i koga publika sigurno voli da sluša i vas, svi vole da slušaju i kad pričate i o struci, a pogotovo o frizurama, kao što ćemo i danas pričati. I kad to pričate, ljudi vas onako slušaju, ne sa pažnjom, nego jednostavno upijaju sve što govorite, jer na taj način na koji vi objašnjavate, znaju samo vrhunski majstori da objasne. Tako da i u sledećim emisijama ćemo imati prilike isto da ugostimo ljude koji znaju da prenesu znanje, ali način na koji ste vi mene oduševili danas, kad smo se i čuli u vezi toga i sa tom idejom da jednu frizuru detaljno prođemo i objasnite i sve ostalo, mislim da je nešto što će svakog oduševiti i što će jednostavno privući ljude, ne samo naravno emisiju, nego privući ljude da uče da rade takvu frizuru što ćemo danas objasniti. Kažete mi sada ovako za početak jedno pitanje, mislim naravno uvek kad nešto pričamo kao kako ste vi krenuli i sve ostalo, ja vas neću takve neke stvari pitati, ali ću vas pitati na primjer koliko vi vremena danas provodite u salonu? Znači, radim svaki dan kad sam u Beogradu, poslije nedelje, to mi deca ne daju, ovaj da radim. Znači, radim od 3 do 7, 8, kako kada zavisi. I to je nešto što ja svakodnevno radim. Gledam da što manje budem u Beogradu,
i da što više putuje. Da, jer kad ste u Beogradu, onda... Celog života putujem, celog života sam tako organizovao svoj život i rekao da ti možeš nečim da se baviš i da strašno puno posvećuješ pažnju tome, ali uvek mora da dođe to pre zasićenja. Ne možeš ti to, šta voliš da jedeš? Pa jedi ga, koliko će dana da jedeš? Hoćeš ga jesti celog života? Nećeš, smučit će ti se. Da. E pa da se ne bi smučilo, ja sam uvek imao dve, tri stvari koje sam paralelno radio. Ovo, frizere, broj jedan. Uvek to, uvek u salonu, to mi je život, od toga sam živeo, sva zadovoljstva svoja sam plaćao i to sam mogao sam iz salona da radim. Automobilske trke, da, išao sam na trke u Sarajevu, postavio sam najbolje vreme na treningu, a pre toga sam radio, u petak sam radio do podne, onda sam vozio do Sarajeva, tamo je bio trening u subotu, spavao sam u Fići, jer nisam imao novac da platim hotel i sve ostalo, tamo sam u toj borbi i jurnji sam previše opteretio auto, auto je crkao, i ja sam se onako jedva vratio do Beograda. Znači, to je neko neiskustvo mlado i želja za pobedom i za nekim dobrim rezultatom. Spavao sam u kolima, nisam imao da platim hotel. Boga mi je malo poisto kad smo pričali, jedna fascinantna stvar kad ste mi rekli, prvo ja sam ostao u šoku, nisam znao šta da vam odgovorim, samo sam svako glavo, da ste prošle godine, znači 2020. maju išli biciklom na Svetu Goru. Da. Kako da ne, pa to je fantastično, pa to je fenomenalno. Za šest dana smo stigli dole, lepo smo vozili, razmišljao sam kako ću izdržati, kako će telo izdržati. Nisam ja neko ko trenira. Tih 10-15 dana pre toga sam je odvezao po 50 km do 80 km dnevno odvezem pa se vratim, onda radim u radnji, znači redovno radiš u radnji i to bi bilo kao neki trening, ali to nije taj trening od ko zna koliko dana, tada nisam ni znao za koliko ćemo moći da se spustimo dole. I gurali smo 120-150 km dnevno. Najviše smo prešli 210, ja sam prešao u jednom danu. Za nekog amatera koji frizira cijelo, da, da, ime se ne bavi, to je onako... To je vrhunsko dostignuće. Vrlo puno kilometara. Boga mi svaka čast. Svaka čast. To je volja glave i mozga. Ako glava to reši, nema prepreke. Nikakve. Znači, duboko dišeš, motaš, voziš, umorio si se malo, prebaci brzinu, napravi da bude spori, ideš brže, daj gasa, dodaj još da voziš, pa vidiš koliko si prešao, idemo dalje, pa... Znači, to. Pa onda malo urme, malo dodaješ energije i svega što ti je potrebno i nastavljaš dalje, ideš dalje, prošao je jedan dan. I to je vrlo veliko znak pitanja kako će ti telo izdržati, sedeti toliko na tom sedištu i svega ostalo, ma sve je izdržao. Prođe jedan dan i onda treba još pet. Da, treći dan, ne znaš ti koliko dana, ne znamo. Ne znaš, mi smo od prilike napravili plan, ali taj plan može da se i menja, zavisi od tebe, od kondicije, dosta ti je, ne možeš dalje, tražiš jedan odmor, ma i kakav odmor? Gurali smo i to smo išli toliko dana jer smo tu imali gradove gde smo spavali, pa onda smo, zato to nam je bio cilj. Nema svaka čast, mislim, stvarno, ja isto podržavam da mora čovjek da ima i neki ventil, a mora da ima i neku volju i želju, salon crpi energiju i sve, ali mora pored toga da nešto ima rekao. Ventil najvažnija stvar. Yes. Ja tvrdim, ventil u životu najvažnija stvar. Dobro, a kažete mi ovako, kad ste sad u salonu, čovjek kad radi svaki dan, uđe u neku rutinu, uđe u neki trans, što se kaže, jednostavno počne da radi iste frizure, da se ponavlja. Ste imali neki period, na primjer, u životu da vam opadne kreativnost, u smislu da nađe neki period, kako se izlazi iz toga, da kad uđete u neku rutinu, uhvatite sebe da jedno već mjesec i po dana, na primjer, radite prilike slične frizure, da je to nešto, da niste napravili neku frizuru koja vas je, u smislu, preoduševila nešto potpuno drugačije, i onda morate malo da se osvežite i sve ostalo, jel se to dešava u karijeri? Moja putovanja su 80% bila vezana za frizerske manifestacije. I sad ja znam da se frizerska manifestacija dešava negdje. Prvo, svake godine sam išao za London. Da. Redovno. Gde? Kod Vila Sasuna, zna se zašto. Pa zato što je on tata. Hoće da piješ vodu, gde je najčistije? Pa na izvoru. Idi, napisam izvor vode. Znači,
Znači, Vidar Sacu, nema tu šta, i to jednom godiš najmanje. Pre toga, takmičenje, Pariz. Pa onda, gde smo sve putovali? Pa Beč, pa Nemačka, ma čudo gde smo sve putovali sa frizerajem. I to su ta putovanja gde ti, ti ujedno eventim, a ovo što sam ja pored dodavao skijanja, na primer, skijanje, pa to je, zna se, 29. novembra počinjemo, 1. maja na Kaprunu završao. Da. Tu ti je 2 meseca skijanje, sigurno. I onda kada to tako ide, kada imaš tu želju, taj adrenalin, onda dolazi i sve ostalo sa time, znaš, i dobila licenca međunarodnog instruktora skijanja. Da, da. Ovaj, 2 godine sam uspio da vodim ekipe, onda sam shvatio, pa jok, ovo nema veze sa mnom, ajde vi lepo putujte, nije meni bitno da mi bude plaćena ski pas i da mi bude plaćeno nešto, nema vremena za to, i onda sam nastavio dalje da ovaj, skijam kao zimsku varijantu, letno jedrenje, to je posle automobilizma, i stalno se nalazi nešto što je... Što se osvežava i što, daje i tako da, i novo, i novo inspiraciju, novo, novo ovaj, situacija i sve. I da danas, manifestacija Negronova, velika, ogromna, u Lisabonu, 4000 ljudi je, je bilo ovaj, na toj manifestaciji. Da. Ja sam išao kamperom. Kamperom išao sam, da, preko Azurne obale, skroz, prešao sam na Biskaj. Pa sam Biskajem skoro ovaj, išao do ovaj, Lisabona. Pa Porto, pa gradovi, pa svačanje. 2 nedelje sam putovao. No, I tamo sam ostavio kamper, bio na manifestaciji, sve završio, odradio, vratio za Beograd ovaj, avionom, da bi mogao da radim, da budem u priči, moje priči, malo da se zaželim ili raželim. Ponovo letao i onda Španija, Portugalija. Znam, sećam se, jer sam bio na ručku, ja mislim, taj jedan... Pa mislim da tih dana smo bili jednom na ručku kad ste mi baš i rekli da ste ovaj... Da treba u stvari idete po kamper. Da, ovaj. Idemo po kamper, ostaviš ga tamo, dođeš ovde, radiš, onda odeš opet po njega. Znači, kreativno organizuješ svoj život, a imaš cilj frizersku manifestaciju. Da, da. Da. Sad, svi verovatni pratioci, ovaj, svi mi znamo da vi imate jedan porodičan biznis, da su vam i deca isto frizeri, majka je isto iz struke. Majka je iz struke. Da, znači to je tradicionalno već treća generacija. 85 da. Godina postojanja frizerskog salona. Boga mi svaka čast, to biste mi rekli. I Una i Veljko su treća generacija. Treća. Da. Pa dobro, svaka čast, bit će četvrta i... I svojih usta u Boži uši. Da, što se kaže, što se kaže, da. Tako. Ovde ste skoro ceo radni vek, je tako, u ovom prostoru i to ste mi pričali, mislim što je svakako fascinantno. I samo, vi ste rekli, majka me bila prvo ovde, pa ste onda vi krenuli, znači, stvari, ceo znači, život ste ovde. Znači, tako. Cela priča ovoga je da je moj otac kupio prostor, ovaj donji, tu gde se bude, sa samo taj, ovo sam ja posle proširio, dodao da to bude ovako veće i lepše, i ovaj, to je bilo pre rata, Drugog svetskog rata, i onda su došli partizani koji su to oduzeli, sve ostalo nacionalizovali, i onda se, tu je bila mesna zajednica, dugo se čekalo da mesna zajednica ovaj, izađe, pošto je ono u to vreme bila bog i batina, to tamo posada nešto smeš da kažeš, to je čudo šta se dešavalo u to vreme i bolje bilo da ništa ne pričaš, jer ako nešto kažeš, ne znaš gde će da završiš. Ovaj, i to je dugo trajalo i onda je majka i otac uspeli nekako da dođu do tog prostora. I, ovaj, i posle par godina sam ja počeo da radim. I tu sam da počeo i od tada sam u ovom prostoru. Da, svaka čast. Ajde ovako da krenemo malo o tim nekim frizerskim temama. Da. Jer ono, to i nas dvojice najviše veže i ono što u suštini najviše ove, ljudi vole da slušaju. Vi u suštini ste poznati po tome kao neko ko vrhunski šiša, ko je majstor u tom delu našeg posla. Kažete mi, jel ste uvek bili orijentisani prema šišanju ili vam je i kolor isto bio jednak deo posla, ljubavi i to, ili kompletno ste pravili uvek frizuru? Da li, pošto sada dosta i pogotovo na zapadu, ljudi se orijentišu da se fokusiraju samo na šišanja ili samo na kolore, nekad je to bilo sve odjedno. Evo kako sam ja počeo. Počeo sam takmičenje. U to vreme su bile frizure iz viklera, uvijanja, sušenja, šestice, talasi. I to sam radio 10 punih godina. Znači samo to. Da. I radio u radnju, normalno.
normalno. Kada sam shvatio da je tu već kraj, zato što su nekada propozicije bile kada jedan puta budeš šampion Jugoslavije, Jugoslavije, govorimo, tako, ti ne možeš više da budeš ponovo šampion Jugoslavije, jer titulu dobije onaj koji je iza tebe, a ti možeš da imaš samo mesto u reprezentaciji. E pa ja sam 5 godina učestvovao na svetskim i evropskim takmičenjima i bio sam 3 godine kapitan Jugoslavije. Osvajao sve moguće nagrade ovde u Jugoslaviji, šta je moglo da se osvoji od Beograda, Srbije, Jugoslavije, Oskara, visoke elegancije, ma sve, da. Šta postoji, sve sam osvajao. I osvojio sam 2. mesto na evropskom prvenstvu u Parizu. To je neka disciplina? To je disciplina, osvojio sam u dnevnoj frizuri. U dnevnoj frizuri, ali sve frizure su se radile iz viklera, uvijanja, češljanja i to su bile propozicije koje su se radile, na primjer, 7 minuta. Nema frizura 7 minuta. Ti si doveo modela koji uvije. Što znači uvijena kosa, ti to moraš da sve načešljaš, da se svi ti razlici ne vide, da to sve bude savršeno uklopljeno i sve samo za 7 minuta. Ja sam moju frizuru očešljao za 4 minuta. Evo zadatak. Zadatak, domaći zadatak. Evo domaći zadatak. Znači uzeo sam četku, sve sam račišljavao, 3,5 minuta sam račišljavao, skoro 4. I onda sam frizuru samo gurnuo napred, kosu vratio. I meni su pali ti talasi, palo je sve kako treba. Tu je bio štirk, lak i samo lak. Nigde ništa, pipanje, nema pipanje, pući će. Ako je pipniš, pući će tu gde je uvijeno, sve ostalo. Onda ne možeš više da sastaviš, onda se mučiš i sve ostalo. Ukosnicama sam oblikovao, gde treba da bude uže, gde treba da bude šire, izvlačio, to je trajalo 30 minuta, i onda sam rekao, sad više ne smem da pipnem. Ako sad pipnem, negde ću nešto da pokvarim. I onda sam odaljio i stajao. Da. I ovi žiri koji je kontrolisao, radi se ostalo, prolazi, nešto im nije baš bilo jasno da neko stoji na 5 minuta, na 7 minuta radi, na dalje ne frizira. Da, ja sam stavio, nisam smeo da pipnem i nisam pipnuo sve ostalo i 2. mesto osvojio na evropskom prvenstvu u Parizu. I mala Srbija, i mi, na primer, da kažem, na jadni, eto tako, ružno to što sam rekao, ajde povlačim reč, nismo mi jadni, ali nemamo mogućnosti, nemamo. Znači te ukosnice koje su fenomenalne, ja kad sam počeo se takmičiti, bilo je takmičenje u Beogradu, došli su oni iz Pariza, iz Austrije, Nemci, i kada su oni završili to češanje, oni se spakuju i odu, a ja odem i skupljam te ukosnice jer nemam čime da radim. Ja ih skupljam da imam sutra da vežem. Tako, nas nije bilo prilike da kupiš to. Ne, nema ništa, kako ima. Preživljavaj. Da, ja sam tu priču, na primjer, za višak vremena što ostane i onda ta borba da nešto ne uradiš. Ja sam imao situaciju, u Beču sam se takmičio i takmičio se u šišanju. I ja radim, sad slagaće možda 27 minuta ukupno. I ja završim za 24, meni ostane 3 minuta. I onako gledam, a Branko Petković stoji iza i viče, odlično, a ja onako stojim, mlad, neiskusan. Ja rekao, što je ovde bilo dobro da ovako podignem. Ja to podignem, odsečem, napravim, i okrenem se onako Petković radim. Aj, i naravno bio sam negde dobro. Pa dobro. To je da borba, znaš kad treba da staneš. Kad treba da staneš. Ali ovo što ti pričam je iskustvo već na kraju moje karijere. Ja sam tad prekinuo da se takmičim, jer su rekli, ma, voju, ajde, s kimi se treba da dolazi drugi da radi i sve ostalo. Ja sam prešao u žiri i onda sam otišao na drugi vid posla. I tek tada sam otišao na demonstriranje, na seminare, na rad. I bez obzira na toliko vremena uloženog u ovo, pazite, to znači svako večer, eventualno drugo večer, svake subote, nedelje. 3 meseca sam spremao za prvenstvo Srbije. Da, treniranje. Tu istu frizuru, još 3 meseca, istu frizuru, ništa nisam menjao, sam spremao za prvenstvo Jugoslavije.
I onda sam napravio ogromnu razliku između prvog i drugog. Znači šest mjeseci svaki drugi dan, svaki dan, svaki drugi dan, svaki dan. Da, to danas niko ne radi i nema taj entuzijazam toliki. Pa vjerovatno i ovi internet i sve ovo odvrće pažnje na neke druge stvari i onda to, ta neke ljubavi koje sam ja imao, vjerovatno ima ljubavi i dalje ljudi ima koji bi imali tu ljubav, ali ona tone. Jer ima puno nekih drugih stvari kojim odnose priču. Ovo je bio život naš, život moj i sve ostalo. I sada, pored tolike preciznosti uvijanja svega, ja sam odmah otišao i uplatio 3 nedelje kod Vidal Sassoona. Da, da još... Odmah, ne. Ja sad idem iz početka, nula, sad me dalje ne interesuje. Ništa, ovo sam završio, tu sam živ i to nema veze. Ovo počinjem, gde se uči? Uči se kod Vidal Sassoona. Zašto? Vidal Sassoon je tata našeg šišanja i sveg ostalog. Jesi žedan, gde će piješ vodu, idi na izvor pa se napi vode, tamo je najčistiji. Znači pravo Vidal Sassoon i 3 nedelje, odmah. Znači, ne ono, idem da vidim kako radi, pa ću ja, jer ja sam tada već imao i slavu, i ja nisam ni morao to da radim, ljudi bi dolazili i gledali šta radi gore. Ma ne, više mene ne interesuje to. Mene interesuju fotografije ove, o čemu ćemo mi sada razgovarati. Ja hoću to. Da. Ovo me ne interesuje. I onda sam ja otišao to da učim i to da radim. I tamo kada sam došao, posle prve nedelje, posle 3 dana, su mi rekli sutra dan uzmi da dugu kosu da radiš. Ovi da šišaš dugu kosu. Ja kad su došli modeli, ja odmah dugu kosu, a šišaš dugu kosu, on kaže sutra ne moraš da dolaziš ovde, ili na akademiju pravo, sa škole. Ja kažem, ali ja sam platio školu, jer ja hoću prvo tu školu dobro da savladam, tu osnovu da savladam, pa ću posle ići na akademiju. Ne, samo ti idi slobodno. Treba se dopati ništa, ti ne treba da doplaćaš, idi tamo. I ja sam odmah su me prebacili na akademiju i tamo počeo da radim i tako je to krenulo. I svakim hodin i sve. Koliko košta, to nije bitno. Šta je to bitno u mom životu, to je moja ljubav, ja zato radim. Tako. Ja zato radim, ljubavi mora se plate, ljubavi mora se plate, plati. Tako. Zadovoljstvo mora se plati, to je meni zadovoljstvo. Tako. I kada si rekao, da li si, kada ti nešto padne, ide pre, na primjer, 2 godine, pred koronu, godinu dana, sedimo, Anja, savjetovo, da, znači, Anja, Veljko i ona. I ja sa njima. I Veljko kaže, da znaš da mi se ide do Vidal Sassoona, fali mi malo da dobijem još neke nove energije i tako dalje. Anja kaže da, slažem se, ona kaže da, ja kažem rezervišite i meni kartu. Svi, troje, ovako pa ja meni. Aman bre, čale, aman bre, gde ćeš ti sada ti nešto da učiš, da šišaš, bre. Vodi majko, to je bilo pre 3 godine, aman bre, idi putuj sa majkom po svetu, ti ideš sada da plaćaš i da učiš da šišaš. Ne plaćam da učim da šišam, idem da uživam. Da. I nažalost korona je to prekinula, mi smo otišli, ali mislim da ćemo, čim se ovo malo dozvole, normalno, zašto ne? Nema, to je svakako, neophodno. Sad, baš kad smo oko toga, kakav bi vi sad savjet davali mladim frizerima, pored te edukacije, razvoja, kakav bi savjet davali mladim frizerima da u prvih tih nekih 10 godina karijere naprave neke stvari da bi ih podigli? Vratit ću se na to tvoje pitanje, vraćam se na prethodno, pitao si me da li sam, da, ja sam samo šišao. I to mi je bilo moje šišanje, oblikovanje, to je bilo moje usmerenje. Farbanje, da, ajde ofarbajte mi, razumeš, morao sam da farbam, ofarbajte mi. Sada kada imam tehničare, su svo troje, razumeš, i Veljka Junu, i Anju, reko, deco, aj farbajte. I dan danas u salonu dođem u štelje, ja evo šišam, uradim sve ostalo, šta bi se mi preporučili, samo za momenat. Ajmo da vidimo dete, dođi vam dete da vidimo šta ćemo da preporučujemo mušterijama. Da znaš koliko sam se iskjučio iz dalje pričanja koloraciji i svega ostalo, zato što jednostavno ne moram to da radim, a ovo je toliko veliko dominantno kod mene šišanje da je samo to. Kako sam i mladim frizerima? Kada si me pozvao i kada si me pitao da li mislim da napravim ovaj intervju, ja sam odmah počeo da razmišljam. Intervju, šta sam ja sve radio u životu, rekao sam puno puta. Čime sam se sve bavio, rekao sam. Poznaje me puno frizera i rekao sam. Šta ja sad dalje treba da ponavljam? Da sam vozio trke, da sam vozio sve šta sam radio u životu, takmiče, u jedrenju, u svemu. Jer to, sad to, rekao, ma nije. Sad ću opet da nađem nešto što je drugačije. I
pre 5 dana, pošto internet, YouTube izbacuje, svašta izbacuje, izbacuje, i izbacuje frizuru Vidar Sassoon. Ja sam je odmah slikao. I to je ta frizura o kojoj sam ja sada poželeo, da malo porazgovaramo. Da porazgovaramo i da ja ispričam ono šta bi ja u ovom momentu sve razmišljao, šta sve moram da uradim da bi što sličnije napravio. Koliko bi uspeo, koliko ne bi uspeo, koliko je kos spretan, koliko nije kos spretan, to sve zavisi od frizera. Ali savršeno dobro znam šta se sve mora uraditi. I onda možemo, i to vredi i za mlade. Jedno je gledati frizuru na internetu i oni ti pokažu kako se to radi. Povučeš, osečeš, začešljaš, ono ispadne lepa fenomena. Yes. Najmanje 20-30% ti nije pokazao. Nije. Zašto? Dođi kod nas u školu da platiš, da bi ti ja pokazao, da bi ti to napravio. Tako. Tako. Mi to uradimo i mislimo, mi smo to uradili. Tako. Ma ne, nismo uradili. Nismo. Mi moramo budemo samokritični i to strašno samokritični. I meni to strašno bio problem kada se frizeri takmiči i sve ostalo. Voju, kako sam uradio? I sad ja vidim kako je urađeno, vidim gde je problem, vidim gde nije urađeno, gde je urađeno i kažem dobro. Ali ajmo mi da studiramo tu frizuru i da vidimo da li je dobro. A onda ne sve on i to da radi, izgubit će volju. Da. Neće više da se takmiči, a želi. I onda ne sve on i to da idem previše oštro, nego moram da popuštam da je to lepo, da je to dobro, vidiš ovde ti je palo bolje, da je malo višlje i tako, sve nešto upakovano da osoba ima i dalje bolju energiju da nastavi to da radi. Jer to se ne može, to moraju da prođe godine da bi se to radilo. I svi ti mladi, i mi stariji, trebamo da dolazimo na takve manifestacije. Kao što ti organizuješ. Zašto? Kogod uzme učešće, on želi da sebe prikaže pod najboljim svetom. I on će raditi frizuru onako kako ume najbolje da napravi i da uradi. I tada će ti i pričati to što radi. A puno puta ne mora ni da priča. Samo neka radi, frizerima je to dovoljno da vide, i oni će skinuti taj detalj koji je potreban, a ne mora ništa da kaže. Znači, trebate da dolazite, pratite, obilazite, gde god neko ko nešto demonstrira, stanite, pogledajte, vidite, proverite sebe. Šta znači proverite sebe? Pa proverite da li vi biste to uradili bolje, i kažete da, ja radim ovo bolje, bravo za mene, ili ja želim, ja ću ovde da ukradem, vidiš ovaj talas i ovo kako je razvuka uvijao, pa kad se to račešalo, to se uklopilo, nigde nije presečeno, to je fenomenalno, to ću da ukradem. Ukradem očinu samo, normalno, nikako drugačije. Da, ne pozivamo nikog da kradu. A nazad se krade očinu. Zato moraš da budeš tu prisutan. A kada mi sedimo i kada su kamere uključene, mi možemo 5 puta da isečemo kameru da nam jedno padne kako treba i da kažem, e, ovo se ovako radi. Da, a šta je sa onih 5 puta što nije uspelo? Znači, to ne može da se menja od onoga što se radi na sceni. Dođite, gledajte i upijajte, to je strašno velika vrednost. Da, ta edukacija u suštini od edukacije jedan na jedan, kada sa nekim komunicirate direktno do nekih masovnih okupljanja, sve može da bude kao inspiracija i sve može da bude kao edukacija. Sve to. Sve. A s obzirom da sam ja stvarno živio posvetio tome, razumeš i radio, ja nikada nisam imao situaciju da nešto znam, a da neću da prenesem. Ja sam odmah to prenosio i odmah svima govorio. Zašto? Pa ja 2 puta godišnje idem na manifestacije. Ja sam toliko izvežbao svoje oko da vidim nešto. Mi možemo svi da gledamo nešto. I svako će videti to nešto. Ali neko će više videti, neko manje, jer je jednostavno više u toj materiji. Ja sam uvek imao materijala da posjetavim posle takvih nekih situacija, da se vratim i da mogu opet da stanem na scenu i da prikažem ono što sam video. I zato sam svima sve govorio i ja mislim da je to između ostalog i neki moj životni rezultat, da koliko toliko mene kolege
poštuju, ja sam njihov drugar ili prijatelj i kolega i sve ono što znam ja želim da prenesem. Da, i sad kad smo već kod toga, možemo da... Da pokušamo da vidimo nešto. Da, da pokušamo nešto da vidimo, da vidimo frizuru koju ste prvo pripremili i da krenemo u vezi toga da, da pričamo. E sad, rekli ste, ovo je frizura u Sasun Academy, jel tako? Da, znači, da. To je vratno se njihovo... Nešto je, da. Jednostavno YouTube je to izbacio. Tako. Niti sam ja tražio, niti sam gledao, niti bilo šta, YouTube je izbacio ovu frizuru. Da. Ja sam pogledao ovu frizuru, i ovo je nešto što je alternativno, dobro. Ovo je nešto što je prelepo, ovo je nešto što će se nositi, što treba videti ko može da je ponese kao ovu frizuru, ili će ova frizura služiti meni da pokažem frizerima moje dostignuće, koliko ja umem da budem precizan i koliko ja mogu da uradim frizuru. Ide šiš. I sada, ako pogledamo, fantastično. Znači, zadnji deo. Prvo, probat ćemo da uveličamo. Ajmo malo. Evo ovako. Ovo ovde, i ovo na vratu, i ovo na vratu, nije šišano mašinicom. To ne postoji. To se šiša makasama. Sigurno si tu daleko precizniji i pedantniji od mene, zato što je to tvoj deo posla koji si radio, prvobitno i učio i taj deo, tog šišanja ti je mirnija ruka. I ti ćeš to izvući da to bude tako. Nema razumeš. Dobro. Trudit ću se i ja. Pa sam koliko ko uspe i kako uspe, a to je deo priče. Ako pogledamo ovu frizuru i ako vidimo zadnji deo. Zadnji deo vidimo da on pada i da se ukapa u zadnji deo. Ali ostaje mali deo koji je naglašen. Ali vrlo mali deo. Kao ovaj gornji deo koji pada preko donjeg dela. Dobro, idemo dalje. Idemo gore, da vidimo da možemo još da uveličimo, možemo. E sada, kada smo došli do ovog dela, mi možemo da, mi smo nju ošišali. Dobro. Mi smo puštali kosu, ja bih puštao kosu i nju ošišao. Malo podizao, izuzetno, ekstremno tanko delio kosu, precizno, i šišao, da i malo podizao. Time dobijam da mi gornji deo bude malo kraći, donji deo malo duži. Prve dve sekcije bi šišao da budu ravne. Znači, kao ne u luku kakav je sad? Ne, luk je luk. Luk je luk. Tako, njega znači... zadržavamo kao luk, ali govorimo o debljini. Dobro, znači da bude ravna u suštini skroz ravna. Ona mora da bude ravna, ona mora da bude ravna i ovaj i te prve dve sekcije bi šišao kao da šišam ravan paš. Dobro. Na unutra. Dobro. Zašto? Da mi da tu osnovu debelu dole. Dobro. Debelu. Je previše. Malo debelu. Svaku sledeću sekciju bi podizao kosu. Dobro. Malo više. Šišao, šišao, šišao. I dobio sam jedno grubo oblikovanje. Posle toga je bitno nju fenirati. Feniranje je strašno važno. Dobro. I strašno bitno. Ako ti neko fenira da kažeš, ajde isfeniraj mi, upropastio si se. Da. Jer definitivno isfenirati, a nemati nigde presek od četki, nema volumen, nema volume od ozgore, jer tu nije potrebno nema, volumen. Nema pečurku, nego nema pečurku. Ako se, to, ako se taj volumen podigne gore, ovde će biti problem tako. U šišanju. Tako. Ona mora prirodno da pada. Da. I njena kosa prirodno pada. Gde je cvet? Cvet je tu. Da. I od njenog cveta kosa ide. I ono što je u šiškama, su šiške, ono što je u zadnjem, da, delu, zadnjem delu, zadnjem delu, ali to, znači, ona mora sve prirodno da pada. Dobro. Moje osnovno šišanje, prirodno. Zašto? Uvek. I mušterije. I zato je i veliki rezultat i uspeh toga, svega. Jer uvijek je mušterije ustavi čupova, raščeše se, ono prirodno padne kako treba. Da. Ako sam ja sve vukao na napred, razumem? I, ona, i to je sve super, ja ga isfeniram. Dune vetar, košava i to što je napred ode nazad. Jeste. Na što liči ta frizura. Izgubi se. Promašena.
promašena frizura. Da, da, kompletno. Znači, da ne bi promašili frizuru, ona mora tako da pada pa ne duva šta god hoće. I uvek će ostati frizura. Znači, u ovom delu, i ovo vidite, ovde je ona na gore, pa bi onda šišao malo ravnije, pa bi se spuštao. Koji mi je detalj bitan dalje da mogu da razmišljam? Evo mi je obrvo, obrva. Znači, obrva se kompletno cela vidi. Znači, to je mesto iznad obrve, na primer 5 mm, možda i santimetar, ne bi smetalo, ne bi smetalo, tu je taj luk koji treba da pada preko drugog oka. Kada ti eliminišeš, kada eliminišeš, kada ti ostane obrava, dobro, i kada spuštaš kosu, ti ćeš dobiti da se i to oko delimično vidi. Jer ne ide ovako i ovako, nego ide ovako. To ovako, preko obrove, i kada se spušta, ide preko oka, tako da će se delimično videti i ovo drugo oko. Nemam sliku sa druge strane da bi to pokazao, ali ja to tako tumačim i tako gledam. Znači, onda sam isfenirao, i tek sada, kada sam isfenirao, onda sam uzeo presa. Obavezno presa. Dobro. Presa, tanko, pramenčići, spuštanje kose, spuštanje i samo malo na kraju dole, malo uviti. Minimalno, ne rolna, nikako rolna. To mora da padne ovako pod uglom, samo da dobije taj mali volumen, da dobije volumen. I kada dobije volumen, tu je kraj toga. I preso na sve strane, kompletno na sve strane ispresovati, da ne bi imao ovde neke one dlačice, da mi smetaju i sve ostalo, jer ovde, kao što se vidi, je sve savršeno. Znači, ovo ću da bude savršeno. Znači, ovde bi morao sve isfenirati. Kad sam to uradio, tek onda počinje pravo šišenje. Onda bi uzem makaze i onda bi ja to tanjio. I pravio priču, ovakvu priču. Šta znači pod priča? To nije uzmem kosu, podignem tanju. Da. Ne može nikako. Da. Sve si upropastio, svaku debljinu, sve. Nego upadu, nego ti kako pada. Moraš ovu frizuru već formiranu da tanjiš. Što znači, ako ti ovaj deo ovakav, kada uzmeš taj mali pramen, ti ga tu tanjiš, a ne dižeš ga gore, jer si odsekao trougao koji si dobio. Dobio si ovde ravno, ovde si dobio ravno, gore kosa pada, ti si u stvari dobio jedan trougao. Taj dobro trougao moraš da eliminišeš, da on lepo, polako padne na dole. Dobro. Koliko ćeš ostaviti da bude debeo ovaj deo? Zavisi od tebe. Debljine kose. Od debljine kose i od toga kako si ti rešio, kako si uzeo da šišeš. Ako hoćeš, možeš, ako spuštaš kosu na dole, pa ne dižeš previše prste, ona će biti debljina. Ako hoćeš da ovaj deo bude više tanje, ti ga podižeš malo više prste, on će biti tanje. Da. Kada sam na taj način prošao i tanjio kosu, ali to je milimetarski, to je filigranski, to nije tanjenje. Da, nije, to je ugodno, lepo, mekano. To nije tanjenje da ja vadim velike prame. Nikako, ni slučajno. Da. To je tanjenje samo tih vrhova. To je santimetar taj jedan, koji je meni bitan. 5 mm i santimetar koji je meni bitan da ja prođem kroz te vrhove, da bi oni lepo padali. Uzmem jedan pramen, pa probam, pa ga pustim. Pa onda uzmem opet taj isti pramen, pa probam, pa ga pustim. Pa treći put probam, pa ga pustim. I tek onda ja vidim koliko, kako ona pada. I to mi je reper da ja znam koliko smem dalje. I tek tada krećem u priču. Ovo šišanje bi šišao jedno 3-4 sata. Ja bih ga šišao 4 sata. Samo da nađem devojku koja može da sebi platiću, ne pitan koliko košta. Jel me razumeš? Da. I 4 sata mog uživanja da bi to ošišao sam. Dobro, ja imam jedno pitanje. Ovaj luk, odnosno taj pad, da li ga šišate i stvarate tako što sekciju vučete na stranu ili baš puštate kosu da pada prirodno i vi šišanjem pravite luk? Jer kada se tako vuče na stranu, vi dobijate pad. Bravo za pitanje. E sad vidi ovo. Ako ovo vučem,
Ako ovo vuče mnogo stranu, dobro. Ja ću tanjiti. Kada začešam dole, bit će mi tanko. Hoćeš li ti tu ta frizura da ti bude tanka ili puna? Da bude puna. Da ima forma. Onda nema vučenja. E, dobro. Onda moraš da je puštaš da ona prirodno pada. Da. I možeš samo da je tu, kako je ona prirodno pala, možeš samo malo da je odvojiš od glave, ali ona tu pada i tu mogu da je odvoji. Malo i da je ošiš. Ne ni ovde, ni ovde. Tako. Jer čim greši? Jer šišam ovako, pa šišam ovako, pa se okreće, pa šišam ovako. Znači, ne šišam ovako, pa vučem. Da. Vučem nešto. Ništa ne vuče. To pitam zato što dosta frizera vuče na stranu da bi napravio luk i talas. Zato sam... Kada ja želim da dobijem ovaj luk i ovu debljinu ovde, ja ne mogu da vučem. Tako je. Ako meni treba da tu ostane dugo, pa ja vučem kosu na nazad, pa ošišam. U redu, šta sam dobio? Nazad sam dobio puno, lepo, ovde sam dobio pramenove tanke. Ako nećeš pramenove tanke, ne možeš puno da vučeš. Vuci od glave, ali nemoj da vučeš na nazad. Razumijem. I htio sam još jedno samo pitanje. Taj prelaz između ovoga mekanog dela, znači ovo je ovde deo na vratu, koji je dosta stepenovan i mekan da pade, znači nema tu pečurku, nema tu višak, nego bukvalno pada u taj vratni deo. Jako je taj prelaz između tog stepenastog i mekanog u ovu malo puniju liniju i ravniju, taj prilaz je jako težak. Kako biste vi to... Pričao sam o ovom delu kako bi šišao ravno i podizao kosu, je li tako? Tako. E sada, kada sam došao ovde, bi mnogo više podizao kosu. Tako je, da napravite tu... Mnogo više bi podizao kosu da bi jednostavno skino tu količinu, tu debljinu moram da skinem. Ja ovu debljinu, da ne bi dobio i ovde, moram da je skinem. Da bi je skinuo, ja moram da je vučem. Gde? Pa vučeš je od glave. Tu na to mesto gde treba padne, vučeš je od glave. I šišaš. Time, kada više vučem, ja dobijem da bude da bude tanje. Rekao sam, prve dve sekcije šišamo kao ravan paž. Te dve sekcije, to su ove sekcije. Da se vidi ta linija šiša. Da se vidi linija šiša. Jer ako je ja nemam, ne mogu ja da je isečem do glave, pa da se vidim. Ja je više nemam. Da, onda će se stopiti. Onda će se stopiti, nemam je. Zato sam rekao, prve dve sekcije bi još išao tako da mi one budu kao ravan paž. Gotovo. Napravio sam oblik frizure, to mi je temelj kuće i sad dalje sve nadograđuje na taj temelj kuće. Da, odlično. A kažete mi treniranje? Feniranje. Sad sam znam ravnom četkom, odnosno punim ravnom. To ne radi niko, nema niko, tu svi se radi o krugim četkama, ovo ne može da se fenira u krugom četkom. To su onako one dnevanove četke. Ne može, to je ona sasunova četka sa 9 redova, gumena, teška i sve ostalo, preko nje se to radi. Zašto? Da ne mogu da podižem profil. Tako je. Jer okruga četka diže koren. Na koliko god ti, da, podigne, ali ja ću posle fen pa ću da spustim. Ma čim si ti uperio toliku toplotu, koren se spustio, ti si upropastio fen. Nema tu više te lepote tog šiša. Znači nema, mora ta četka. I zašto? I onda ide presa. I onda ide presa i presom se sve to izvlači i napravi. I napravi presom i presa. Pa sad se zna kako se uvija na jednu stranu, pa na drugu stranu, pa talasi. Znači presa koja se spušta i sve, sad se to mnogo lakše zna, onda je bilo to samo za ove frizure, pa je to bilo za nas pojom da lepo ispresujemo kosu, da ta lepa kosa lepo pada. Da, ovo nijansiranje, na primer, i taj prelaz u boji. Ok, sekcija trougao, farbanja i sve ostalo, ali se šišanje može onako istaći. Evo ovako. Znači, ovaj deo, donji deo, vidiš ovde gde je ona istanjena, i tačno ovaj deo, tačno se vidi koliko je ona istanjena. Sve ovi pramenovi sivi koji se pojavljuju, znači to je sve stepenasto. To je sve stepenasto, tanko, izvrskano i ošišano. Ti pramenovi, znači taj donji deo je ofarban u sivu. Ovaj deo ovde već i nije. Znači ovde po meni je trougao
jedan koji ne ide od vrha, jedan trougao koji je ovaj ofarban u ovu boju. Da, i sad pretpostavljamo da druga strana je crvena, sad naša pretpostavka jer pričamo, većina boja... Pričamo ovo što vidimo. Ovo što vidimo, pričamo samo to. Da. Sada dolazimo na još jedan, onako da kažem, izazov. Dobro. Problem i izazov. Izazov šišanja i tanjenja kose na temenu. Dobro. Kako i koliko ćemo vući kosu i kako ćemo je tanjiti da ona padne asimetrično. Pogledaj, ovdje je asimetrično. Jeste. Ovdje je kraće, ovdje je duže. Tako. I pogledaj koliko je ona tanka, koliko je ona tanka, da se odavde još providi, ali je ima. Vidiš da je ima. Nigde nije uštinuto, nigde nije ujedeno. Ništa. Da, sve u mekanom prevedu. Sve u mekanom. Kada smo mi ošišali kosu, oblikovali, da ona prirodno pada, onda te sekcije koje dižemo, možemo da tanjimo, ali nikako da skinemo vrh. Ali nikako da skinemo vrh. Da. Pa je spuštamo. Naprimjer, ja bi, pošto nisam ovo radio, pa najmanje izjedno 4 puta šišao da dođem do ove dužine. Ne bi odmah šišao. Nemam mi to iskustvo i znanje, ja ću sad to da šišam. Imam na sceni. Sad treba na sceni, ja ću da ošišam, ja sam želio to tako. Ma ne, ako ja želim ovo da prekopiram, da ovo bude najpribližnije tome, da bi se ja dovukao, pa ja bi 3-4 puta to radio. Pa pogledaj koliko je to tanko. Vidiš koliko je to tanko? Da. I to daje nekoću i lepotu tome. A kažete mi klizno stanjivanje, odnosno kada makazama klizno prolazimo, da li bi mogli, na primjer, kliznim šišanje, znači da nije ubodno omekšavanje, nego da se kliznom napravi prelaz, da li bi tada postigli možda neku mekoću ili bi u suštini napravili možda ja više redom? Ja bi se toga plašio. Dobro. Ja bi se toga plašio i ako idem to klizno, postoji mogućnost da je negdje skinem više nego što hoću. Znači... Ja bi se toga plašio. Ja bi u ovom slučaju, lično ja, nju podigao skroz gore. Da? Skroz gore. I onda ga šišao i pustio da ona padne. Šta sam time dobio? Dobio sam da ova debljina od centra dobro do početka crvenog sam podigao na gore. I kada sam to tanio i kada to spuštam, ja automatski nju tanji. Ošišaš dobro, gore, pustiš i ona već pada. Da. I ona već pada. I tada sam siguran da će mi, da ću ovdje dobiti ovako da bude mekano. Zašto? Digao sam je gore. To su ti uglovi. Digao sam je gore, tanjio sam je gore i pustio da pada. I ona je padala i onda sam dobio to. Da. A opet dole linija ostaje punija, dole ostaje punija koju si ti, rekli smo da prvih santimetra, prvih onaj dva kruga su debela, ovdje može da bude još i deblje, razumiješ, ne puno, ne puno, jer ako gledamo vidiš da je ovdje ovaj, da je ovdje ona tanka, relativno tanka. Da. Razumijem. Prelazno. Ja sam sada ispričao toliko tehnika, toliko svega, i to je sada jedan, da kažem, haos u glavi nekoga ko to ne radi, ko je sve to slušao i tako dalje. Ali, sa nekim, da kažem, to mojim iskustvom, ja bi na sve to morao da prethodno vodim računa o svemu tome i da tanko, precizno ovaj šiša. I trajalo bi. Uživo bi ceo dan, majko mila, razumiješ, i to bi bio takav merak za mene da je to nevjerovatno. I sada, dok li bismo mi to uspjeli to da napravimo, pa to sad samo zavisi koliko smo vešti. Da. I ti, i ja, i svi mi. Mi imamo domaći zadatak, dobili smo domaći zadatak, evo ga domaći zadatak. I želimo da napravimo, da prekopiramo taj domaći zadatak. I sad koliko je ko uložio sebe, uložio svog znanja, svog vremena i sveg ostalog, i koliko je ko posvetio tebe, to zavisi koliko će uspjeti da bude najbliži ovo. Da. A ovo je savršenstvo. Yes. Ovo je savršenstvo. Znači, ovo je
što se kaže, kraj, kraj nema dalje, nema dalje, od ovoga nema dalje. Da. Znači, to je to. Da, ja sam isto u Londonu, naravno, kad odeš, ono, upijaš, gledaš, ideš, ali meni je sasvim, kad sam prvi put otišao, kao klincu koji je tada imao možda 20 godina, meni je sasvim ostao, ono... On je tata. Da. I svi koji su napravili svoje škole, akademije i sve ostalo su napravili na bazi njegovoj. Da. I svi koji sad idem ja, Kotonija Gaja, idem ja... Da, svi su odatle potekli. Svi su odatle potekli. Svi su njegovi đaci, njegovi učenici. A i ovi sada novi koji počinju, koji radi i sve ostalo, sve radi na bazi njihova. Da. Ali niko ovako precizno i pedantno. Niko. Niko. Da. To 100% niko. Znači, sada kada bi otišao tamo i poželio da budeš njihov demonstrator i sve ostalo, najmanje godinu dana ćeš kod njih raditi u školi i sve ostalo, bez plaćanja, bez ičega, ništa, razumeš, ne bi dobio para. I tek onda, za godinu dana, je pitanje da li si, da li će ti dati, priliku. Što se kaže, mur da možeš da radiš. Da. Veruj mi. Da. Znam ljude koji su pokušavali i to je ta priča. A kažete mi, naprijed, dok je Sasson bio živ, da li on mnogo vodio to ili ima ekipu koja to sve... On ima ekipu, on ima ekipu, on je postavio sve... Da li se nešto promenilo? Ja sam ga video dva puta u životu, bio tu blizu njega, sa njim nisam imao priliku da komuniciram i da, i da budem u nekoj drugoj priči, ali... sam dva puta samo video i on nema veze s tim. Da, to je akademija, akademija ima svoje ljude, zna se ko vodi, ko je glavni, ko pomaže, ko vodu nosi, a ko kosi, a ko vodu nosi. Da, da, da. Znači, zna se sve i to je to. Znači, na akademiji i kako koji njegov frizerski salon, od frizera koji su napravili nešto da je tog tipa spektakl, oni odmah uzimaju delo u mušteriju, stavljaju taksi i prava se na akademiju da nama objasne šta su radili, kako su radili, kako su farbali i sve ostalo i provede još po sat vremena ta devojka provede tu kod nas na akademiji da nam pokaže sve šta je radio, na koji način je šišao i sve ostalo. Ovaj deo 2 mm, dve sekcije ili 5 mm, ajde da kažem. Na kraju, kad se sve završi, ide češar i samo tih 2 mm i ubadam 2 mm, ne više. Ubadam. Da bi i tu taj čoškić jedan malo ga zaokružio. I to bi sve radio, je sad koliko bi uspeo. Ali ne znam koliko bi uspeo. Da. Ali to sam se celog života trudio i to sam celog života radio. Da, ovo je nešto što u suštini svakom frizeru treba ne da bude domaći zadatak, nego da bude neki cilj u životu da nauči da to može da radi lagano. Sad, koliko njih uspe i koliko njih dođe do... To je samo zavisi kao i sve u životu što radiš. Treniranje. Koliko si trenirao, koliko si vežbao, koliko si se trudio, koliko ti to želiš ili ne. Da li sad žuriš večera, šta je sada, 10 sati žurim za 5 minuta, mora da završim, idem dalje, u redu. Ne može, to se ne radi tako. Tako je, tako. To se tako ne radi. Tako je. Znači, to kad radi, nema nikog u salonu. Ili ako ima nekog u salonu, niko ništa ne sve da mi pita. Da, sam fokus. Ja sam radim sa sebe, tu sam i samo mogu da kruže, da gledaju i da me niko ne pita. Iz daljine da me gledaju. Nema odstupanja, jer jednostavno toliko je to sve na svom mestu. Da mala greškica od 2 mm napravit će mi rupu i neću to dobiti. Da. Koncentracija maksimalna. Svaka čast. Mislim, hvala vam puno što ste odabrali i ovu frizuru i težinu što ste nam objasnili ovako detaljno i precizno kako biste vi to uradili frizuru i kako bi trebalo da se uradi. Mislim da je to mnogima koji imaju i manje iskustva, koji su na početku i verujem, ja neko imaju puno iskustva, mislim da je mnogo, mnogo značilo puno tih nekih saveta i svega što bi mogli. Moje savjet samo da već sutra, ili zavisi kad gledate ovo, ali da već krenete da tražite nekoga na kojem biste prvo krenuli, probali, da nešto, da vidite u stvari težinu.
Jer ako sad, mnogi će doći reći, pa dobro, ja ću to da uradim. Ajde, evo, sutra nađete nekoga da probate da uradite, i onda ćete vidjeti težinu, i onda krenete, googlate gde je Sasun i da idete ovaj učiti. Da, kako je, to je skupa igraška. Skupa, izuzetno skupa igraška. Sve je jasno. Odigra Sasuna. Da, da. Opet ti ne može, vjerojatno ima i lista. Ovaj, ima i lista čekanja, tako je. Sve ti to... Ovaj, ceo svijet bi išao da uči, ali ne može. To ovaj, da, shvatio šta je šta i tako dalje. Kažem, ja sam tako počeo. I naša deca, moja deca, kad su to već ovde savladali, je rekao, ajde, ne to što ću ja da im kažem kako, a ne, idete vi tamo. Koliko treba nedelja, izvolite, nikakav problem. Da. Nikakav problem. I vi se napite vode te sa izvora, sa izvora. I to je prava stvar, to je ta ljubav. I onda nastavljaš dalje da radiš, da sve, da farmaš, da kreiraš, da smišliš. I da razvijaš svoju maštu. Na svoju maštu i mašti, nema tu kraja više ovaj, kada ti uđeš u te vode. I kada si savladao to geometrijsko šišanje, ti shvatiš da si sve naučio. Naučio si osnovu bazu, od koje ćeš sve frizure da napraviš. Ali baš sve. A onda koliko će da ih dorađuješ i dok ćeš doći, to sad sve zavisi od tebe. Ali onu bazu, osnovu, to je to. Dobro, kažete mi ovako... Jesam uspio nešto malo da izađem iz onog klišeja, standardnog, šta sam radio u životu i dok sam radio i dok sam stigao, tu sam stigao. Da, tu sam stigao sve ostalo i sad da vidim sa decom, tako će da me povedu za lockdown. Sam bio sa njima ili neće, da ću uspjeti da ću govorim. Da. Ovo je sjajno. Sjajno. Kažete mi ovako, evo još par nekih pitanja i da spuštam već... Ne, ovo je moj, da kažem, moj teren, tako da ovde može, hoću do ujutro dok ne svane. Da. No. Koliko možete vi da izdržite, ja mogu više, verujte mi, majke. To tako i treba. I to svima trebuje sada. Mislim, kad čovjek radi toliko dugo i... Nek se ugasi sada. Da, toliko dugo i toliko ima energije i dalje i volje i želje. Mislim, ja ne znam šta drugima, ono može da se kaže, neka druga preporuka. Kažete mi, bili ste kod nas na sajmu pre, sad, već 2,5 godine. Tako. Jel imate, kakvi su vaši kultisti? Što se tiče same manifestacije i samog događaja? Ja sam bio super zadovoljen. I to je sve mnogo lepo izgledalo. I lepo i bilo. I posebno te mogućnosti da si imao razne štandove na kojima se radilo. To mi je bilo onako meni bitnije i da ne kažem bolje nego veliki onaj stage gde ti sedneš iz 20. reda pa gledaš pa dovodiš modele. Da nije ovo nešto bilo interesantnije, zašto? Možda to sam se uvek u životu tako gurao da budem u prvom redu i da gledam i da vidim one u Londonu kako rade. Možda zato to ostalo i tada mnogo preciznije ipak i vidiš i možeš da oceniš. Meni je to bilo mnogo lepo. Posebna ideja tvoja da ti budeš, da imaš sve to što ti je potrebno da organizuješ sajam, da bi ti na neki način mogao da opstaneš i opstati, a to organizovati, pošto sam ja milion takvih manifestacija organizovao, ja to sve znam koliko košta, i živaca, i nerava, i sve, ali veruj mi, mi smo se čuli pre 3 dana. Juče sam poslao, ajde da se čujemo, da vidimo čemu ćemo pričati. Da. Ja sam jutro u 3 i u 5 bio budan, da nešto proverim šta ću i kako ću. Ej, a zamisli koliko ti ne spavaš da bi to bilo. To ja znam. Odlično sam to sve radio, što radiš i ti, i to je prava stvar. I podržavam te, i zato sam ti na raspolaganju, i sve što ti treba, sa mojim nekim znanjem, ako mogu, i voljom i željom da pripomognem da to traje i bude sve jače i jače i bude sve bolje i bolje. Bilo je dobro, bilo je odlično. Da, hvala vam, naravno, savjet uvek ljudi koji imaju puno iskustva ne znače, nego su krucijalni i nešto što, ok, mi mladi u smislu koji tek rade jedan kraći period, imamo neku želju, imamo neku viziju, imamo neku ideju i sve ostalo. Glavni cilj jeste da razvijamo frizersku profesiju. Samo manifestacija jeste da se razvija frizerska profesija u samoj Srbiji na raznorazne načine. Jedan od tih je
da frizeri imaju priliku da se okupe, da vide, da, da razmene mišljenja, iskustva i sve ostalo, ali naravno kada ove, neko ko ima puno iskustva još da neki savjet, to uvek uvek pomogne. Dobro, hvala vam na ovom razgovoru, vas pozivam da 20. marta posjetite Serbia Hair Fair sajam na Novosadskom sajmu, da provedete jedan divan dan što sa izlagačima i savjetima i pričama s njima, što sa ljudima koji budu radili na samoj sceni, a vas isto naravno pozivam da, da prisustujete. I hvala vam jako, jako, znači mi je bilo prijatno ovaj razgovor i ova priča, prvo ona lagana, malo uvod i naravno ova edukacija koju smo prošli. Hvala vam na vremenu i na tom trudu koji ste dali eto za ovaj podcast. To je moj život, tako da me to ništa nije teško. Zadovoljstvo mi. Hvala. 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 Pozdrav i porodicu. Hoće, hvala. Hvala. Kolege. Kolegu porodicu. Kolege porodicu. Da. Jeste, potičemo iz istoga, ovaj, otac frizer, ja frizer, Una Veljko ti, sreli ste se slučajno na Koponiku, niste da. Znali uopšte koji ste, šta ste i odakle ste. Ja, to pa je moj frizer, pa moj frizer, pa čekaj, moj tata frizer, pa i moja frizer, pa koji su, pa kako se zovu i tako dalje. Kako su te neke slučajnosti koje se ovaj, yes. sastaju? I, yes, mi smo 10 dana proveli u istoj kući, ekipa, nas 10. I ovaj, ono, družili se sve 9. dan, tako neka priča i to uveče i kao... 2-3 reči, frizer, ovo, frizer, pa njegov tata, frizer, god, ne kraj iskao, tamo se porodica znaju cel život. Tako je, to je to. Pozdrav porodici. Tako je, hvala vam. Prijatno. Hvala i vam.